srećni ljudi, evo nas ponovno s Teogame kanala i kao što vidite danas ćemo igrati transformice. Znači šta se radi u ovoj igrici? Znači vi ste kao jedan mali miš koji skuplja sir i taj sir treba da odvede u ovu rupu. Znači ništa komplikovano, u kućicu tako je i igrica je besplatna na Steamu. Znači možete je skinete, besplatna je i vrlo je zarazna, odmah da se zna. Sad fora u ovoj igrici je da vam daju kao nekog gazdu koga vi treba da pratite, a on treba da vas odvede do sira. Znači što je vrlo zanimljivo jer svakog stavljaju da bude taj šaman, mislim njega zovu šaman. I evo mi smo pokupili poklon, sad idemo po sir. Pokupio sam sir i eto, mi smo završili. Znači posle svakog nivoa mi dobijemo po 10 XP-a i ako skupimo poklon mi dobijemo poklon i možemo da ga otvorimo i da vidimo šta ćemo da dobijemo. Znači snimam sa Audacityjem i znači ovaj klip što će da izađe Bahala, valjda se tako, još nisam uvežbao to ime, on neće da izađe sa zvukom Audacity. Ako se pitate zašto, zato što sam ja nešto poremetio, nisam nešto na vreme kliknuo pa se zvuk i slika ne slažu, što uopšte nije dobro, pa već sami slutite na što to izgleda. Pa sam stavio s onim što snimam sa actionom i ffnmn. Sad bi trebalo to puno bolje da bude. I sad čekamo ovu rundu da se završi, znači runda može da se skipuje ako svi skupe sir i samo tako može da se skipuje ili da se završi. Evo, prosječna runda traje oko minut 2, znači nije ništa puno, a i super je. Evo samo ovaj nije vazno ime. Evo sad će ovo da ga otera. Nećeš da se popneš valjda, jao majko mila. Sad će ovaj da se drnda, znači ima da se drnda. Evo čekat ćemo, evo još 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Znači ovdje ima puno raznih nivoa što je zanimljivo i nekad daju 2 šamana i oni se obično poubijaju jer kao po njihovom postoji samo jedan šaman. Ako umjesto šaman, šaban, isto je. I evo ako ne znate ko sam ja sam ovaj što imam to sir, mislim, pa ja baš ne volim sir, mislim volim, jedem ga, ali baš ga nešto ne preferiram. Pa bravo, baš kad sam trebao, ne da kočiš, molim te. Znači, jedno mi se desilo da sam sa Camtasiom uzeo da snimam transformice i ja krenuo. I sad, pošto je bilo dugo to vreme, koliko treba se čeka da se završi partija, ja da stavim pauzu, a bilo je ujutru oko 9, tako oko 9. Ja kliknem pauzu kad je ceo laptop zakočio ovako, znači samo je stao taj nivo na kom sam bio, onaj facecam, pošto sam snimao sa facecamom. I znači, tek mi je otac uzglavio taj kompjuter, pa baš u ovo vreme negde oko 5:47. Znači što je, za raspusti, hahaj. Ajde ti mali mišiću, idi po sir. Ajde i ti požuri bre, ne mogu ovoliko da čekam. Još ovaj šaman. Zove se kreten, možda jeste kreten. Jesam Beograđanin. Ovo je vrlo zeznut nivo. Znači igram, pa nije baš kao da se hvalim da znam svaki nivo. Ne znam, još uvijek sam onako početnik, znam nešto, ali ne znam. Naprimjer ne znam
na primjer, ne znam se penjem uz ovaj zid. Znači, to pojma nemam. Ajde, idem kod šamana. Šamane! Dobro, a kako ti misliš da se mi popnemo, majke ti? Za malo. Za malo, ljudi. Za malo. Onaj put sam uspio da nije bilo balona. A nekad i ne mogu da završim nivo jer... Pa ili je težak nivo ili ovi šamani neće da rade ono što treba. Nadam se da ćemo u ovom klipu biti barem jednom šaman. Ne, šaman. Malo šuštim. Ali ono što sam provalio kad sam snimao Audacity, što nisam se dobro čuo, jeste što nisam ja uključio mikrofon na slušalicama, da snimam mikrofon na slušalicama, nego ja mikrofon na laptopu. I sad ja krenem pričam onako normalno, kad tonovi onako krenuli, oh my god, uši da ti pucaju. Ja gledam, ja ne mogu da verujem, znači ne mogu da verujem. I ja sam gledao tamo neke videe kako da poboljšam zvuk i tamo negdje sam ga doterao, ali desilo se to da se nisu spojili zvuk i slika. I evo ovaj šaman je toliko pametan da neki lele sam je uspio da skupi sir. Blago tebi. Nadamo se da ćemo barem... Nevena je šaman. Nadamo se da ćemo mi barem jednom biti šaman. Ajde bre. Penji se mali mišu. A nešto se zezno. Pustit ćemo ga da sruši bukulu, ne žuri mi se, nešto baš za poko. Joj, baš na mene pala ta kugla. I što je najgore ovdje je, pošto koliko ima miša pa ne vidiš sebe. I zaglavili nas, je. Gle, ovaj šaman još gura, pa bravo. Dobro, i kako ćemo mi? Dobro, kako ćemo mi da izađemo? Ajde bre šamane, kako ćemo mi da izađemo, majke ti? Šamane! Bravo šamane! Bravo! Znači vidimo kako je pametan šaman. Zarobio nas i sad nemamo de. Jao, vidi, video dostiže još pa 10 minuta. A jedva da sam odigrao nešto, to bre šamane. Ajde još malo šamane. Dobre šamane, ajde da budemo 11. Ja sam prvi pokupio sir. Skači. Dobri, gdje je rupica? Gdje je rupico? Bravo šamane, aplauz za tebe. Dobri, kako ćemo sad? Guraj. Guraj. Uspjećemo, guraj. Vidite tu snagu, ljudi. Vidite, još 8 sekundi imamo. To! Uspjeli smo. Dobili smo 10 XP-a. Sad ovo je zeznuto. Za malo. Aha, kapira. Kapira, stani, ko je sa mnom? Ani ja ću to da idem, stani. Ali vi ne znam da igraju, znači ja kontam. Ovaj treba kupi sir i te stvari, ali ovi ne znaju šta treba tu da se radi. Što me nervira. I uvijek tako umem zbog toga. Eto, ste vidjeli. Da vam još ovaj nivo da odigram i da završimo sa epizodom jer ovo je kao neka... Znači napravit ćemo serijal od ovoga, znači ne brinite se. Biće sve nice. Sam malo da padnem. Ajde da šamane možeš. Dobro, i kako ćemo se vratiti u šamane? Zakočilo! Zakočilo je, ljudi moji. Ništa, to bi bilo to od ove epizode, mi se vidimo u sljedećoj. Ćao!